Zdravo svima, dobrodošli u drugi deo treće sezone, ja mislim da to tako dođe, serijala Ja preduzetnik. Krećemo u novu godinu, jel tako, 2021. Da vam poželim da vam bude mnogo bolja od ove prethodne. Nadam se da ste dobro, da ste zdravo. Nastavljamo negdje gdje smo i stali u decembru mjesecu da radimo ono što radimo evo već dve i nešto godine, da vam predstavljamo sjajne ljude koji su uspjeli da naprave razno razne rezultate. Uglavnom su oni zaista vrhunski. Naš današnji gost je uspio da napravi nešto što je zaista retkost. Iako on to voli malo onako da umanjuje negdje, da kažem, svoj uspjeh. Ja volim to da kažem da ako uspete da budete prvi, pa čak i u pljuvanju u dalj u vašoj ulici, to zahtjeva neki napor, neko znanje, neki rad i trud. Međutim, kad uspete da budete najbolji na svetu u tome što radite, to onda stvarno nije slučajno i zaslužuje svaku pohvalu. Pa mi je jako drago da mogu da vam predstavim nekoga koji je uspeo da bude najbolji na svetu u tome što radim. Čovjeka koji se zove Branko Babić i čiju firmu neću ja predstaviti, pošto ja to ne mogu ni izbliza da uradim onako kako on može. Ja ću samo da mu se zahvalim na dobrodošlici ovdje u kompaniju čiji logo vidite ovamo iza nas i da mu poželim dobrodošlicu u serijal. Hvala, Đorđe. Hvala ti što si me pozvao u emisiju. Hvala ti na lepom uvodu. Eto, ja volim, pre nego što počnem da pričam o meni, hoću iskoristiti priliku da ti se zahvalim na tvom radu. Malo prije što počnem da snimamo, ja sam ti rekao koliko mi je drago da postoje ljudi poput tebe u Srbiji koji utiču na to da sam imidž preduzetnika ili biznismena u Srbiji dobije jedno potpuno novo značenje. Da to nisu neki ljudi koji se spominju samo uvijek u negativnom kontekstu. Nažalost, eto, u Srbiji, duše i u ostalim zemljama, ako se spominju biznismeni, ako se spominju preduzetnici, to je uvijek u okvirima neke drame, nekog skandala, a eto tvoje emisije, emisijama sličnim tvojim, kojih je sad vidim sve više, ti si naravno prednjačiš u tome, sve te emisije imaju jako veliki uticaj na donošenje odluka kod mladih ljudi, oni dobijaju možda nove neke modele na koje mogu da se ugledaju. Nažalost, u Srbiji u zadnjih 20 godina ti modeli su bili, da se ne izrazim, previše loše, ajde da kažem, nisu bili dobri. Diskutabilni. Da, više, zahvaljujući tebi, možda eto taj sad današnji biznismen više nije vezan za ono, kako se to zvalo, kontroverzni, je li tako? Aj, recimo, kontroverzni biznismen, da. Hvala ti na tome što radiš. Radiš jako puno za celokupnu zajednicu, ne samo za preduzetnike koji su već u poslu, već i za mlade ljude koji mogu da pronađu možda mnogo bolji put u svojoj budućnosti. A eto sad, ako bi trebao da ispričam nešto o svojoj firmi, ne znam odakle da počnem. S obzirom da moja firma je jako mlada, postoji nekih 6,5 godina, ali rezultat, odnosno taj uspjeh koji smo napravili, to nije rezultat tih rada 6,5 godina. Ja od negdje od 21. godine se bavim uvek nečim. Promijenio sam dosta poslova i kroz svaki taj posao sam nešto učio. Mm-hmm. I hvala Bogu da sam učio jako važne lekcije koje danas mogu da eto prilagodim i da ih primenim u ovom današnjem biznisu. Znaš i sam kakva je negdje procedura, da to tako kažemo, što se tiče same emisije, obzirom da si rekao i da gledaš. Da te vratim na neke početke, na tvoje detinjstvo, gdje si odrastao, je li bilo u tim nekim dečačkim danima tog preduzetničkog duha? Dakle, pa jeste, neke stvari. Jeste. Ja svako bi trebao da se setim čak i u osnovnoj školi. Ja i moj prijatelj Miša Pađin, mi smo prodavali markice, bokčiće, olovke, dok nam to nisu profesori zabranili, odnosno učitelji. E onda posle gimnazije sam opet se bavio prodajom džinsa, taj je to bilo aktuelno, Novi Pazar i tako dalje.
Onda sam napustio fakultet, otišao, radio kod oca u firmi, posle toga otišao u vojsku, čak sam i u vojsci uspio da ugrabim onaj mesto ćate, pa sam mogao da kuvam kafu, da prodajem vojnicima i oficirima. I tako, uvek sam se bavio nečim i nikad me nije privlačilo da budem zaposlen, već da budem, eto, slobodni strelac. Jel, taj uticaj možda negde došao i od oca? Jeste, otac mi je bio preduzetnik, ne uvek, ali doduše vrlo rano za ove naše uslove srpske je ušao u preduzetničke vode i to mi je jako puno značilo da iskreno da bez obzira na sve probleme koje on imao u svom radu, to su tad bile godine koje su bile, za jednog preduzetnika bile jako teške, ali bez obzira na sve te probleme nisam nikad imao dilemu da li ću da se negde zaposlim ili ću da se bavim bilo čime. Mm-hmm. Kad kažem bilo čime, ne mislim u smislu toga s koje strane zakona, ali jasne, sve što je s ove strane zakona, sve što je regularno, ništa mi nije bilo teško, ništa mi nije bilo strah, ništa mi nije bilo sramota da radim. Mm-hmm. I nisam ja imao nikad osjećaj da ja nešto radim u tim godinama, već sam imao osjećaj da ja sad nešto treba da učim. Mm-hmm. I tako i jesam učio, ne znam, dok sam vodio prodavnice kod Ćaleta, ja sam tad išao na kvantaš, nabavljao robu, voće, povrće, da sam shvatio kako funkcioniše market. Mm-hmm. To ne bih mogao naučiti ni jednoj školi, na primjer. I kroz svaki biznis sam učio dobre lekcije. Mm-hmm. Kako je ono, što se škole tiče, bilo, pošto većina nekako preduzetnika ima taj neki nemirni duh, pa mali broj završi školu onako kako to roditelji recimo žele. Ja sam u ovoj većini. Bio sam poprilično loš učenik i da kažem bio sam buntovnik jako veliki. Mm-hmm. Malo toga me zanimalo u školi, zanimala me filozofija i to je to. Mm-hmm. Pisao sam maturski rad iz filozofije i to je jedino, ja mislim, petica koju sam ikad imao u gimnaziji. Ali ostalo je sve bilo nešto... Znate kako, kad ste mlad čovjek i razmišljate o tome gde ćete se udenuti negde u budućnosti, ja nisam tada imao jasnu viziju ni sliku šta bih ja radio. I to je možda i dobro. Mm-hmm. Ali zato sam i upisao gimnaziju. Gimnazija je negde u tom smislu obrazovanja bila dobra temelj da se negde, ide negde dalje. Međutim, ja nikad kroz to školovanje u gimnaziji nisam znao sad sam se ja utemeljio u nečemu, znam gde ću. Do kraja školovanja nisam znao. Pa jesi li znao šta nećeš? Pa znao sam. Znao sam da neću da se zaposlim nigde. Pogotovo ne u državnoj firmi. To mi je bila utopija i to bi za mene bio jako veliki poraz životni. Mm-hmm. Da, iako je to nekako i dan danas matrica, to smo malo pre baš spomenuli pre nego što smo počeli da snimamo, završi školu, zaposli se u državnu firmu, čekaj... Ne bih volio da me neko pogrešno shvati da sad ja kažem da je to nešto loše raditi u državnoj firmi, naravno. Ali u tom momentu, pa evo sad, na primjer, imate onu emisiju Državni posao, koja na možda dobar način oslikava šta znači državni posao. U principu da se negde zavučete, grickate kao miš sirići i da je to, da čekate penziju. Aha. Jako sam imao veliko očekivanje od sebe, s tim da nisam voleo školu, nisam mogao da se oslonim na to da ću dobiti šansu na osnovu nekih znanja velikih ili da ću zaslužiti neko visoko mesto u bilo kojoj firmi zato što imam preporuku škole, neku veliku diplomu i tako dalje. Biću potpuno iskren, čak i eto, kad sam završio gimnaziju, ja sam na nagovor roditelja upisao ekonomski fakultet u Subotici i onda samo pomislio da ću biti tamo najmanje 4 godine. S obzirom kako sam bio učenik, to bi bilo možda 6-7 godina. I to je za mene bio ono, u glavi je ogroman period i jednostavno hteo sam odmah da radim nešto. Šta gotovo bilo. Onda sam zaposlio kod Ćaleta u firmi, radio sam na ekstrauderu za proizvodnje sveća. Mislim, godinu i po 2 dana. I onda je to bilo teško vreme kada otac imao firmu, bilo je tu otprilike neki 30-ak zaposlenih. I onda je sarađivao sa velikim sistemima kao što su bili Rodići, ne znam, Mandići, ako sećaš to sam, ne znam i da li postoji. Odnos takvih velikih prema malima je bio kriminalan, u smislu da uzmete, oni uzmu robu od vas i posle 120 dana, umjesto da plate, oni kažu kompenzacija.
I onda ste primorani da otvrate markete da bi došli do žive love. Onda sam ja tako iz tog problema prešao u Novi Sad da vodim jedan mali lanac marketa. I to je bio neki, da kažem, moj prvi samostalni posao u smislu da sam mogu sam da se organizujem, da nisam dobio jutro zadatke, nego da sam ja mogao da organizujem svoj rad. I tu mi je bila prilično dobra škola Pantaš u Novom Sadu. To je bilo, pa ima možda 20 godina od kad sam otišao prvi put na Kvantaš i dok nisam shvatio šta znači cene u 12 u noću, šta znači cene u 6 ujutru, ponuda, potražnja, odnos sa ljudima i tako dalje. Srećan sam što sam imao tu priliku i da radim kod oca u proizvodnji, da naučim šta je proizvodnja, šta se tamo dešava, šta se radi, šta su procedure. Srećan sam da sam mogao da vodim te markete, da upoznam tržište. Srećan sam da sam posle toga napustio očevu firmu, čak nismo pričali 6 meseci, bio jako ljut. Međutim, ja sam hteo opet nešto više, nije mi to zadovoljavalo u momentu, pa sam počeo se bavim prodajom garderobe. I tu sam takođe imao jako dobru školu. Sve su to bile neke male škole, velikih lekcija, koje su mi kasnije u ovom zadnjem poslu, evo tu gde sam sada, jako puno pomogle. A reci mi, veliki broj ljudi nekako ima, ajde, ne znam da li je otpor prava reč, ali prodaja i sve oko prodaje mi je onako nekad malo neprirodno, nelagodno. Ti sad dosta stvari spominješ tu koje su onako, da kažemo, trgovačke, po znacima navoda. Jel tebi to negdje bilo onako urođeno? Bez obzira sa što, mi jednim delom imamo kreiranje kurseva beauty industrije, proizvodnju, proizvoda, prodavanje, kroz neki potpuno deseti sistem, ne lični, kao što je bio nekad, ja i danas se vidim kao prodavca. Sve što mi radimo je u, da kažem, nekoj srži prodaja. I kad pričamo o razvoju, i kad pričamo o brendiranju, i dizajnu, komunikaciji, društvenim mrežama, sve to na kraju svede da se nešto proda. A ja sam, mislim, imam dosta iskustva tu. Šta su možda tvoje neke lekcije važne vezane za prodaju koje si naučio? Iskrenost, samouverenost, vladanje materijom. U principu, ne možete da prodate ništa kao proizvod. Morate da prodate sve to što imate u rukama kao neki benefit, da date novu vrednost, novo značenje ljudima kojima nudite da li je to usluga, da li je to proizvod. I to je kod mene bilo jako važno da odredim sebe, na primjer, u tim društvenim mrežama koje su bile, i danas su aktualne, naravno, da nikad ne prodajemo proizvod, da nikad ne prodajemo uslugu, već da uvijek pričamo o benefitu, da pričamo o tome šta će to doneti i zašto je to važno. Da podignemo vrednost mnogo više od onoga što tražimo za taj proizvod. I eto, tu smo dobri, poprilično. Naprimjer, evo, mi smo napravili kurs za crtanje obrva. I ne prodajemo nikad kurs. Prodajemo opportunity, mogućnost za mlade ljude da se osamostale i naprave sopstveni biznis. Ako vam kažem da kurs košta otprilike 2000 evra, to je skupo. Ali ako vam kažem da sa 2000 evra možete da započnete sopstveni biznis i da zarađujete više od bilo kog doktora koga ste ikad videli i da napravite mnogo ozbiljnu priču, čak i na globalnom nivou, što mi kao akademija i nudimo, onda te 2000 su zanemarljive. I jesu, zaista jesu. Šta je neka sljedeća stepenica? Spominjao si te markete. Šta je došlo nakon marketa? Nakon marketa sam napustio onda očevu firmu i počeo se bavim tom prodajom garderobe. Ja mislim da sam, neću da preterujem, ali vjerojatno u Srbiji sigurno, prvi koji je nešto počeo da prodaje preko Facebooka. Ja sam bio fasciniran time koliko ljudi je okupljeno na jednoj mreži, na jednom sajtu. Ne znam da li je bila aplikacija kad se pojavio Facebook. Moja prva, da kažem, prvi osjećaj je bio, ok, daj da nešto prodajemo, daj da nešto radimo. Proradio taj trgovac u tebi. I napravili smo i grupu, zvala se Alta Moda, koja je za nekoliko meseci okupila preko 300.000 članova. Što zamislite, objavite u grupu šta god, garderobe, bilo čega. To se hiljade komada prodao u bukvalno nekoliko sati.
E onda, s obzirom su to bili fejkovi, to se tad tako zvalo, zove se i danas, ali tad, za razliku od danas, tad nije to bilo nešto nelegalno. Obzirom da u Srbiji tad nije funkcionisao zakon zaštite intelektualne svojine, zaštite žiga i tako dalje, to se kasnije promenilo i onda je odjedno moj posao postao nelegalan. I onda sam morao da izađem iz svega toga i da pronađem neki novi biznis. I imao sam, da kažem, tu sreću da od moje bivše žene prijateljica je bila kozmetičarka i njena ideja je bila da otvorimo zajedno salon. I mi smo, ja sam prihvatio naravno tu ideju, da budem iskren iz razloga što je velika količina tih žena koje sam ja snabdevao sa garderobom, su zapravo, ja sam ih video kao neke, kao neki potencijalni krug ljudi, odnosno kupaca za, i za te proizvode u tom salonu. I to se ispostavilo da je bilo okej. Međutim, nekoliko dana pre otvaranja tog salona, ta žena je odustala jednostavno od cele te priče i sve je ostalo na meni. Sad možda zamisliš, ja koji ne znam da upalim jednu tu mašinu, pritom sam uložio sve što sam imao u tom momentu, u taj salon. Napravili smo možda najlepši salon koji sam ja ikad vidio u životu. To su viseli kristalni lusteri, stilski nameštaj, tapete, Swarovski. Uložio sam stvarno sve što sam imao. I u mašine, i u opremu, i u interijer. I jednostavno, ušao sam u to očekivajući od nje da će se ona baviti menadžerisanjem, zapošljavanjem ljudi u tom salonu. Onako, na jedan potpuno naivan način sam prihvatio to da ja treba samo da uložim pare i da sedim kući i da će to biti okej. Eto, i to je bila dobra škola. Međutim, u nekoliko dana sam uspeo da pronađem ljude koji će raditi u salonu i sve je to krenulo nekom, kažem, nekom dobrom smeru, u smislu da je bio sam održiv. Ja sam samo tad bio srećan da ne moram da ništa dotiram dodatno za plate, samo da bude sve na nuli, ja sam bio srećan. Taj moment da sam u Srbiji to uradio je ključan, zato što sam jedino, možda ja mislim, u Srbiji mogao da se bavim nekim tretmanom, a da nisam završio školu za to ili da nisam sertifikovan. Nažalost, u Srbiji dan danas možete se baviti bilo kojim beauty veštinom i da niste sertifikovan i to tako funkcioniše. Može i u Nemačkoj, naravno, ali tamo je potpuno drugačije regulisana ta grana. E, onda u jednom momentu se desilo to da sam ja sasvim slučajno otkrio te nožiće za koje se mi se kasnije ispostavilo su za taj microblading. Ja sam ih na pogrešan način koristio, ne znajući kako se koriste, i došao do nekih rezultata koji su bolji od onog načina na koji se zaista koriste. I tako je to sve krenulo i onda sam ja u celu tu priču ubacivao puno nekih novina. Pa smo bacili šestor zlatnog preseka, odnosno FI 1618 prema 1, i evo po tome se danas i zovemo, FI Academy. Ubacili smo dosta aplikacija za online učenje, za digitalno izučavanje simetrije, puno nekih alata s koje smo mogli da ponudimo toj zajednici u sklopu neke aplikacije. Poprilično sam bio dobar sa društvenim mrežama, što mi jako puno pomoglo. I jednostavno ta priča je preko noći buknula. Izvini, hoću da te vratim samo pošto znam za taj detalj. Kako izgleda otvaranje tog salona? Jako zanimljivo. U jednom momentu, pošto je bilo glasne muzike, bilo jako puno gostiju i neko je komšija pozvao policiju. I dolazi policajac, sećam se, Goran se zvao, čak se toga sećam. I traži ličnu kartu, ja nisam imao ličnu kartu, pošaljem cestu da donese. I jedna gošća pijana izlazi i on kaže, možete vi da date ličnu kartu? I ona kaže, ne kaže, nego mu pokaže nešto ružno. I on, stanite, međutim, ona tu počne se raspravljati s njim, da sad ne dužim epilog cele priče, dolaze dve Marice i svi smo završili u ćeliji. Ali bukvalno smo prespavali u ćeliji tu noć. Sjajan početak onako rada. Pa ja i stvarno kad me danas neko pita kako je sve to sve počelo, pošto je stvarno počelo jako teško i sa jako puno problema, i onda kažem, desilo sve sklopom nesrećnih okolnosti. I zaista tako jeste.
Međutim, onda kad čovjek da neku energiju, kad ima nadu, kad ima viziju, gdje to sve može da ode, ništa to nije tako strašno posle. Jesi imao ti tad uopšte viziju, obzirom da gde se to dešava? Gdje će sve to da izraste? Ne. Ne. Okay. Ali da sam bio uporan da iznađem put, to da. Mm-hmm. Bio sam jako uporan. Ja ne znam danas da bi, kad bi sve trebao krenuti početka, pa iskreno mislim da ne bih mogao da budem toliko uporan. Ipak je to odlika negde i mladosti mm-hmm. i tih mojih godina, ja sam tada imao 25 do 30 godina. Ne znam, danas nešto mnogo više, ali bez 40 mislim da ne bih mogao da... Mm-hmm. Je li bilo tad možda sumnje nekada se pojavljivala u tim nekim teškim trenucima? Pa znaš zašto ne? Zato što sam se trudio da nikad ne kažem sebi trebao si možda više da radiš tada, trebao si možda bolje da uradiš ovo. Ne, uvijek sam se trudio da se posvetim poslu kao što se danas posvećuje jedan profesionalni sportista. Mm-hmm. Nema izlazaka, nema ludovanja, nema gluposti, nema ničega. Znači, svo vreme sveta mi je usmereno na moju budućnost. Mm-hmm. Na posao i to je to. Mm-hmm. I ako padnem jednog dana i ne uradim ništa, ne može da mi bude žao jer sam radio sve. Mm-hmm. Nisam potrošio vreme na nikakve gluposti, nisam potrošio... Ja nisam, niti sam izlazio, niti sam išao sa drugarima na kafe, niti sam se bavio nikakvim sportom. Ništa osim toga. Ja sam se od 20 časa dnevno, ne znam, 18 sati bavio poslom, biznisom, mm-hmm. ljudima, proučavanjem toga kako da nešto prodam, kako da nešto napravim. I onda nemam šta da se bojim i da sumljam, jer ako ne uspem, ne mogu da sam sebe krivim. Jer sam davao sve od sebe. Krivio bi sebe da sam provodio, ne znam, mjesec dana na moru, bančio negde mm-hmm. sa drugarima ili trošio vreme na stvari koje mi kasnije u životu neće značiti ništa specijalno, osim možda neke to lepe uspomene. Da. Je li bilo možda nekad u tim početcima nekoga da možeš da pitaš za savjet ili ne. Tako nešto? Iskreno ne. Mm-hmm. Da. E, sad, na primjer, ono što ako vidim kod tebe na tvojoj Facebook grupi, eto, moram da i tu da te pohvalim. oduševljen sam. Vidim da postoji preko 20.000 ljudi u toj grupi Ja preduzetnik. I gde se niko ne boji i ne plaše ništa da pita. Mm-hmm. I gde ljudi koji imaju znanje i iskustvo odgovaraju bukvalno u roku 10 minuta. No, no. E, obzirom da ja nisam imao nikoga ko bi mogao da me podrži i koga bi mogao da pitam, ceo koncept naše akademije zapravo je zasnovan na ideji da ja budem neko koje je meni trebao kad sam bio mlad. Mm-hmm. Ja sam prošao kroz ceo taj sistem otvaranja salona, zapošljavanja novih ljudi, prolazak kroz taj problem da u jednom momentu postigneš uspeh, ljudi te traže, ali ne možeš da postigneš. I vidiš da ako ostaneš na tom nivou, nema dalje napredovanja. Moraju da se uključuju novi ljudi, moramo da im damo slobodu da se razvijaju pored nas. To tad nije postojalo i da nisam tako razmišljao, vjerovatno bi još uvijek danas crtao brve u salonu. Ne kažem da je to neuspeh, jednostavno neko ko ima ideju da treba da odmori, da treba da se posveti porodici, prijateljima, da uživa u životu, u nekom vremenu periodu može tako da funkcioniše. Ja nisam time jednostavno nikad bio zadovoljan. Mm-hmm. Uvek sam hteo mnogo, mnogo više. Malo pre si spomenuo... Da ne kažem, bio sam nezajažen. Dobro, mislim da je ta ambicija negde i ono što razdvaja preduzetnike od, ajde da kažemo, mislim, stvarno pod znacima navoda, od običnih ljudi. Koji, i to je sasvim okej. Okay. Mislim, ono što mi i pokušavamo kroz ovaj serijal da negde isto promovišemo je da je uspeh ono što vi sami definišete. Uspeh je i to što spominjemo tvoju firmu na tom nivou. I uspeh je ako je neko zadovoljan, kao što recimo tvoji neki ljudi unutar tvog sistema rade, da ima svoj mali salon gde će on sve da radi sa 3 ili 4 čoveka dnevno. Ako je to što njega ispunjava, to je to. Evo sam pre sad šta je dobra možda tema, eto, da pričamo i da bar pomenemo. Biznis je kao disciplina, odnosno preduzetništvo, ne razlikuje se mnogo od disciplina kao što je sport ili umetnost. Mm-hmm. Sad vi kao dete imate 3, 5, 10 godina, nije važno, je to osnovna škola, 15 godina ili 14, pokažete
da ste talenat, da imate nešto u sebi. Ja ne znam da li se preduzetnik radi ili stvara, to je sad filozofsko pitanje, da ne ulazim, ali definitivno ja sam pokazivao uvek neke afinitete prema tome. E sad, ako se vi bavite umetnošću kao dete, neko će primetiti, neko će vas gurati u tome. Vi jako lako možete napredujete i da vas neko podrži, da vas neko mentoriše, u sportu da ne pričam. Ali u biznisu to ne postoji. Nema ko da vas primeti kao mladog čoveka koji ima afinitete prema preduzetništvu i da vas usmerava. Nego jednostavno ste okrenuti sami sebi i šta napravite, sami napravite. Koliko sami sebi određujete treninge, sami sebi određujete školu. Nekad ja kad kažem školu, ne mislim na školu kao formalno obrazovanje, nego školu životnu. Ja sve što sam naučio, naučio sam bukvalno na ulici. Hoću da te vratim još malo pre, si spomenuo taj zlatni presek koji je negde jako važna stvar za ceo tvoj uspeh, a koji je totalno, nema nikakve veze ni sa kozmetikom, niti sa bilo čim. Za one koji ne znaju, googlajte zlatni presek pa ćete vidjeti o čemu se radi, kako uopšte dolazi, rekao si da si i te... Sad ću da ti ispričam, da, to je bilo zanimljivo, obzirom da sam ja ušao u taj svet trajanja šminke, da ga tako nazovemo, bez ikakvih iskustava i znanja, i onda sam ja pokušao sam da napravim neku formu obrve i neka mi se svidi, neka mi se ne svidi. I onda razmišljaš zašto mi se nekad svidi, zašto mi se nekad ne svidi. I sad je to, možemo da kažemo, o ukusima se ne raspravlja, a ja se nisam zadovoljavao time. I uvek sam tražio način da vidim kako da ja to usavršim, da bih nekog jednog dana mogu da učim toj metodi, da toga napravimo metodu. U tom momentu škole nisu učile oblikovanje obrva. Postojali su neke metode, tipa ono kao sam gledaš s nekom olovkicom, ali dobra metodologija nije postojala. I igrom slučaja sam imao situaciju da gledam emisiju na TV-u gde se pominje o raznim životinjama, između ostalog pominju zečeve i razmnožavanje zečeva po Fibonačijevom nizu. Ja sad ne znam šta je Fibonačijev niz u tom momentu, ali u jednom momentu oni prikažu sliku Fibonačijeve spirale, odnosno spirale zlatnog preseka. I ja u istom momentu skontam da su to proporcije koje meni trebaju. I sednem, iscrtam šestak, sutra dan odnesem kod jednog drugara koji se bavio rezanjem one plastike, on mi napravi, sednem, iscrtam, kažem to je to. I onda pravimo metodu. Pravimo metodu prilagođavanja dlačica prirodom rastu dlačica, pravimo metodu za formiranje oblika. Onda sam napravio aplikaciju za izračunavanje simetrije i sve se to na bazi tog mog neznanja ispostavilo da pravim neku potpuno različitu stvar od onoga što postoji. Tako da me to mnogo, da kažem, lepo pozicioniralo u celom svetu tog prvenatog make-upa kao nešto potpuno novo, potpuno inovativno. I najveća stvar koju smo uradili u tom smislu inovativnosti je ta što posle kursa nisam nikom davao diplomu dok mi ne dokaže da zaista je naučio da radi. A do tada je bilo, to otprilike da li 7 dana, mesec dana se obučavate i dobijete diplomu, bez obzira znate li ili ne znate da radite. E onda se tu stvorila fama oko toga da 50% njih prolazi, 50% ne prolazi i krajnji korisnici su počeli da prepoznaju naš sertifikat kao sertifikat kvaliteta. I sad, na primjer, imate u Švajcarskoj ili u Francuskoj, bilo gde u Evropi, kad žena prvi put ode da se raspita da će da uradi obrve, prvo traži naš sertifikat. I to je ključ uspeha, bio, da kažem, generalno. A kroz celu tu, da kažem, formiranje te cele metode, bila je zanimljiva situacija da ja, na primjer, kad sam počeo da radim, ja sam taj nožić, nisam znao da postoji držač s kojim se to crta. Pa sam improvizovao, uzem od sina plastični štapić za suši, bio neki Tomas Vozić, zagrijem nožić, gurnem u onu plastiku i crtam time, vežbam. I tako sam radio tretmane. I onda je pozvana žena i kaže, kako se zove ta metoda? Ja kažem, ja gledam štapić suši, kažem, japanska metoda. I onda japanska metoda, i dan danas se koriste u Srbiji, inače se ne koriste nigde u svetu. A inače u Srbiji je mnogo poznatija pod tim imenom nego kao microblading, ili ne pričam fibros. Ja sam kasnije izmenio i ime i zaštitio to ime.
Tako da smo kasnije na svetskom tržištu nastupili sa potpuno novim imenom. Uh-huh. A reci mi, sad si spominjao ono da ste postali prepoznati i u svetu kao neka inovativna metoda. Kako iz Srbije ti dospeš da ljudi čuju uopšte za sve to što ti radiš? Pa ja mislim da smo svi malo mi u Srbiji imamo iskrivljenu sliku o tome da kako nas drugi gledaju. Neću da kažem da su stvari uvek bile kakve su sada. Mm-hmm. Ali pogledajte, na primjer, iPhone, koji je firma broj 1 u Americi, iPhone se proizvodi u Kini. Sad, ako bi trebali da odlučujemo o tome da li će da piše Made in China ili ne, na njihovom mestu, bratom bi rekli ne, mora da piše Made in USA. Ali nekoga to ne zanima. Mm-hmm. Zato što neko razume da tehnologija nije država, tehnologija nisu ljudi samo, tehnologija možda bude bilo gde u svetu. Nike imate, koji je made in Indonesia ili ne znam ja šta. Mm-hmm. Nije to samo stvar jeftine radne snage. U kozmetici nije lako napraviti dobar brand koji nije made in Swiss ili nije made in France ili Italy. Mm-hmm. Te tri zemlje su vodeće u tom segmentu. Ali ako kreirate nešto potpuno novo, vi nemate s kim da se tu mnogo laktate i borite, niti sa Švajcarcima, niti sa Francuzima, niti sa Englezima, niti sa Nemcima. Jednostavno pravite potpuno novu priču, novu metodu i onda je potpuno nevažno da li će to biti made in Germany ili će biti made in Srbija. Do duše, da budem iskren, ja sam uvek, da kažem, malo bio tvrdoglav u tom smislu da sam hteo da sve što možemo da proizvedemo u Srbiji, da se proizvede ovde i da sa ponosom pokažem da je to made in Srbija. Mm-hmm. I sad kad odete u bilo koji veliki salon u svetu i vidite da se rade tretmani s proizvodima koji su made in Srbija, imate neku drugu vrstu satisfakcije. Mm-hmm. Nije to stvar sada više biznisa, mm-hmm. nego eto, nečega da napravite za društvo, a drugo, da ohrabrite ljude da može da bude nešto mm-hmm. top, high quality i da bude made in Srbija. Mm-hmm. Spomenuo si sad onako brand. Šta su možda bile neke važne stvari i lekcije koje si ti naučio u gradnji vašeg brenda da budete danas ono što jeste? Pa mi smo gradili brand na jednom potpuno, da kažem, netipičan način. Nisam nikad bio pristalica toga da gruvamo veliku lovu, da oglašavamo, da koristimo Google, iako to danas većina radi. Moja ideja negde bila da to napravimo na jedan besplatan način i to smo uspeli. Ja kad sam se prvi put probijao na to svetsko tržište, nisam mogao da radim na jedan drugi način, osim da prvo se pojavim na nekim forumima koji su bili isto na Facebooku, koji su bili mm-hmm. na tim društvenim mrežama. I onda sam ja shvatio da su ti forumi prvo mesto gde nešto možeš da predstaviš. Mm-hmm. Nisu tu firme, nisu tu kompanije velike iz te branže, ali su tu korisnici. Mm-hmm. Tu su ljudi koji će možda sutra biti tvoji korisnici. Mm-hmm. A onda sam ja odlučio da napravim moju grupu, odnosno forum, koji se zove World Beauty Forum, gde se ne spominje FI Akademija, ne spominjem se ja. I to izgleda kao jedan neutralni forum, mm-hmm. gde u stvari ja mogu da kontrolišem sve. Mm-hmm, dobro. Da, i to je bilo prekretnica u tom smislu izlaska na to tržište, svetsko da kažem, mm-hmm. Tako što sam imao sreću da moj kum, Miloš Spasović, koji se jako dobro snalazi u društvenim mrežama, je uspeo da sa svojom ekipom drugara podigne tu grupu na nekih, ne znam, 350.000 članova iz celog sveta. I onda kroz tu grupu smo mi polako dobili ponude da prodajemo robu u ovoj zemlji, da prodajemo robu u onoj zemlji, da imamo svoje predstavnike i to je polako počelo se širi. Nismo nikad, išli smo zapravo jedan na sajam i tad sam shvatio da je to prvi i poslednji put. Iako i sajam i dan danas predstavlja neku osnovu, kažem, izlaska na bilo koje tržište, ja sam shvatio da je to previše energije, previše novca za neki uspeh koji može da se napravi mnogo lakše i jednostavnije putem društvenih mreža. Mm-hmm. Koja je godina to kad govoriš o formiranju tog To su bili početci. Mm-hmm. Početci, ajde kažemo pre
7 godina, 6-7 godina, tako da. Sad, na primjer, taj forum više nije toliko aktuelan, jer sad više ne nastupam ja, nego nastupaju moji predstavnici koji su nekad bili moji učenici, pa oni imaju svoje mreže, svoj način komunikacije i oni su ti koji danas guraju ceo naš brend. Ja niti se sećam kad sam zadnji put iscrtao obrve, niti planiram da se to uopšte bavim i obukama. Moj posao je da guram viziju koju imam i dalje u ovoj kompaniji. A ljudi kojima smo dali šansu i koji su zavredili šansu su danas ljudi koji su motorove kompanije. Kad je kod tebe došlo da shvatiš tu činjenicu koju negde veliki broj preduzetnika ne shvati ili čak i ako osvesti nije spreman da prepusti stvari, da ti da bi otišao na neki sledeći nivo, moraš da kreneš da delegiraš i prepuštaš odgovornosti? Pa to je jako veliki problem i to je i meni bio jako veliki problem. A šta je tu začkoljica? Što da bi napredovali, morate napraviti nekoliko koraka unazad. Ti kad uđeš dobro u duboku materiju ili neku tehniku ili neki bilo koji posao, svestan si da niko ne može da uradi to bolje od tebe. I to je zamka. To nije svrha biznisa, to je, ako ćete da ostavite na nivou tog samozapošljavanja, što ja kažem, onda je okej. Ali ako hoćemo da pravimo biznis, tu mora da se napravi nekoliko koraka unazad. Prvi put sam ja došao u tu situaciju da shvatim koliko je to neophodno kada sam imao toliko tretmana da više nisam mogao da postignem. I da sam morao da ubacim još jednu osobu. I onda sam znao da će se buniti klijenti, da će to loše uticati u jednom momentu i na imidž, i na možda i promet, i na količinu klijenata. Međutim, opet sam znao da ili ću da ostanem tu gde jesam, ili ću da napravim jedan korak unazad i da vidim šta će se desiti dalje. I ubacio sam jednu osobu, imali smo jedno vreme dobru saradnju, kasnije smo se razišli zbog različitih ideja opet o razvoju cele priče. Ali to mi je bila dobra škola da shvatim da se ništa strašno neće desiti. Iako ona pogreši nekoliko puta, iako nekoliko klijenata ne bude zadovoljno, ništa to nije toliko strašno koliko bi za mene bilo strašno da ostanem na tom levelu. To mi je na prvi bilo prvi put kad sam naučio da za veliki biznis, osim velikih ideja i dobrih ideja, je jako važno da naučimo da delegiramo ljudima i da im damo, da ih naučimo kako da donose odluke. Reci mi, pretpostavljam isto to saznanje dolazi opet isključivo iz ličnih nekih razmišljanja. Nema nikoga da ti kaže, Branko, to treba tako. Da, dolazi iz ličnih razmišljanja i dolazi iz iskustva. Meni nije bilo, na primjer, lako. Ok, ja sam tu osobu lako našao za tretmane, ali kasnije kad smo se razvijali, kad je trebalo ljudi da se angažuju ljudi koji su i u marketingu, i u financijama, i u slanju robe, ne znam, organizaciji, logistici i tako dalje, imao sam jako puno problema. I bilo bi suludo očekivati da upoznate osobu da date vašu ideju i viziju da neko to krene da radi. I puno puta sam tu omašio. I to ni sad mi nije žao. I dan danas ne očekujem, ako upoznam čoveka, da će me oduševiti na prvu loptu. I svestan sam da treba da prođe neko vreme dok on ne uđe u samu suštinu posla, problema i tako dalje, dok ne počne sam da donosi odluke ili da iznese neku inicijativu koja je ključna. Ja sam nekad bio taj koji iznosio samo inicijativa za sve, ali u tom momentu neko drugi mora da preuzme čak i tu inicijativu. Ok, imamo mi viziju kako će sve to izgraditi, ali onaj pokretač mora da izađe iz mene i da se pozicionira na svim tim segmentima poslovanja. Onda sam imao jako puno... Da, htjeli smo da organizujemo prodaju robe iz Evropske unije. Tad nismo mogli da organizujemo to iz Srbije. Ne znam, ni danas da li bi mogli. Iz prostog razloga što su bile jako... Jako bilo teško organizovati slanje DHL-om ili nekom poštom u Lupom, Ameriku, Nemačku i tako da je trebalo jako dugo i koštalo je jako puno.
Onda je bila prva ideja da otvorimo nešto u Hrvatskoj, tu sam imao jednog poznanika i probali smo i to je puklo. Onda sam pokušao to u Nemačkoj sa jednom isto poznanicom, međutim, krenuli smo, otvorili smo firmu, ali nije funkcionisalo. Eto, tek iz trećeg puta sam upoznao Milana Omirovića, koji živi u Beču, inače poreklom je naš čovjek, i koji je to uspeo da izgura tu moju ideju. Mm-hmm. I to da izgura na jedan jako ozbiljan način. Ovo, kad kažeš izgura ideju i ozbiljan način za ljude koji nas gledaju, ja kad sam gledao firme izvoznice iz Austrije, na 10. mjestu, je li tako tvoja firma? Da, prema 11. je, ako se ne varam, Siemens, a 12. je Austria Airlines, je li tako? Nisam čisto da ljudi koji nas prate imaju uopšte neku predstavu kako to izgleda u Austriji, što se tvoje firme tiče. Da, prošle godine prema Austrian Leading Companies, mi smo na 10. mjestu internacionalnih kompanija u Austriji. Eto, kad kažem ozbiljna priča, da znaju koliko ozbiljno. Međutim, onda da, moram da spomenem zaista i Danijelu Bojović, koja je isto moja desna ruka pored Milana. Glavni benefit takvih ljudi nije to što ćemo napraviti ogromnu kompaniju, nego to što meni daje jako puno slobodnog vremena da uživam, da se posvetim porodici, da negde iskompenzujem sve ono vreme koje sam možda mogao kao klinac ili kao mladić da uživam. Nisam mogao, sada mogu. Eto, hvala im na tome. Ja ću biti potpuno iskren i otvoren. U ovoj kompaniji danas ja nisam čovek koji je najvažniji, koji je na prvom mestu. Niti čovek koji se pita i donosi odluke. I na to sam jako ponosan. Imamo sad situaciju da dočaram koju slobodu ja imam. 2020. godina u kojoj se dešava korona. Gde su svi u haosu. Ja sam te godine bio 3 mjeseca na odmoru. Na moru. Mm-hmm. Vratio se u kompaniju, kuc, je sve okej. Okej, idem ponovno. Mm-hmm. Odmorit ćeš malo. Ali to je, svega to... toga ne bi bilo da nije bilo tih početaka kad je bilo grešaka, to što si rekao, korak nazad da bi mogao... Da ne zvuči to nekom tako lako i jednostavno. Ne, daleko od puno toga. Ljudi je prošlo kroz ovu firmu i puno se desilo razočarenja, puno problema, puno stresova. Jednostavno, ovo što danas ja živim i uživam je posljedica upornosti. Znate, kao kad, ne znam čim je uporedio, koliko treba biti lud da se 100 puta opečete na jednu tisu stvari. Onda bi neko rekao, ok, nisam uspeo 20 puta, nađem čoveka za to i to. Odustajem. Međutim, ja neću, hoću i 21. i 22. Dok ne dostignem ono što je moj krajnji cilj. Drago mi je baš to što kažeš, pošto to ono kako si rekao sa strane, to deluje sad super, kao što i je, ali doći do toga je zahtevalo... Ovo ti kažem pakao. Ja se trudim da zaboravim sve loše stvari koje su mi se dešavale u tom razvojnom periodu. Međutim, onda tako kad nekad razmišljam koliko sam puta doživao neku nepravdu i koliko puta sam bio izdan da ne kažem, na neki način izigran. Sve ovo je sada što imam rezultat te upornosti i volje da se prolazi kroz sve to, tog neodustajanja. Da nisam, da sam bio malo samo mekši i da sam rekao, neću da se više trudim da ikom prinesem svoju viziju, da nikog angažujem i da se niko bavi ovom mojom pričom, ja bi danas bio na mnogo nižem nivou. Ne u smislu ekonomski, nego pričam o vremenu. Morao bi da radim svaki dan, morao bi da imam 10 dana godišnje za odmor ili let ili zimi, a to nije bila moja ideja. Važno mi je da ljudi koji nas čuju i gledaju, čuju ovo od tebe, pošto negde onako smatram da je serijal pružio ljudima uvid da
svi prolazimo slične negde stvari, da nikome to nije glatko, kao što to sa strane onako deluje, zato i volim ali, da se vraćamo. Ali, hoću da kažem, sve to što je bilo strašno i loše, meni je mnogo lakše padalo kad gledam sportiste kako oni žive i koliko se oni predaju. Mm-hmm. I koliko oni, ja sam rekao, ja ću se doživjeti 100 stresova, samo ne moram da trčim celu utakmicu. Tako da, sve to kad prođe, to se sve zaboravi, naravno, i onda ostane neki lep plod uživanja svih tih muka i svog tog napora koji se desio u prošlosti. Reci mi, da te vratim opet malo u prošlost, šta je možda neki trenutak koji smatraš, ako je moguće uopšte izdvojiti sad jedan trenutak koji je bio možda ključan za prelazak sa jedne faze na drugu? Pa, upravo to, ako pričam o nekoj tački preokreta gde smo prešli iz samozaposlenja u biznis, je bilo to što sam ostao uporan u tome da pronađem ljude za sve pozicije. Kako je bilo, recimo, što se tiče saradnje sa nekim firmama van, da to tako kažem, je li bilo možda negde neka kompanija strana ili tako negde koja je dodatno pomogla, recimo, razvoj? Ne. Kompanije s kojima smo sarađivali su uglavnom bile tada iz Srbije. Deo proizvoda smo proizvodili ovde, nešto malo, dobar deo toga u Nemačkoj, odnosno najprodavaniji proizvod nam je iz Nemačke. Ali nismo imali potrebu da gradimo naše tržište na osnovu drugih kompanija, da nekog vučemo za rukav, da nekom nudimo robu. Nego sam to radio na potpuno drugačiji način. Mi smo kreirali naše tržište. Mi smo kreirali studenta, pa od studenta naprije Royal Artista, pa od Royal Artista Master Assistanta, pa Mastera. I onda on sa tim levelom ima mogućnost da uči druge. I onda kada je prošao ceo taj sistem od početka školovanja, bukvalno brušenja dok ne dođe do neke savršene tehnike, on već zna šta je to što treba da ponudi novom čoveku da bi njega napravio opet uspešnog artistu. Tako da naše tržište nije zasnovano na drugim kompanijama. Mi sami sebi, da kažem, pravimo tržište. To i pitam jer, eto, ti si na neki način, da, vezano za taj sistem. Kako je došlo do toga da se on kreira, da to tako kažem? Da, e ovako, i tu je sad isto zanimljiva priča što smo ja u jednom momentu imao jako veliku dilemu da li ću sada ja da obučim lupno 100, 200, 300 ljudi iz Srbije i da ih šaljem po celom svetu. Oni mogu da raditi za platu, mogu da raditi za procenat. Ili ćemo da se baziramo na tome, na toj ideji da naše najbolje studente, gde god su u svetu, njih guramo i promovišemo da ne budu naši zaposleni. I odlučili smo se za tu varijantu i to se na kraju ispostavilo mnogo bolje. Zašto? Zato što ne može neko da ode iz Srbije u Nemačku i prvo je jako komplikovano zbog cele procedure, a drugo, ne znate kako funkcioniše tržište u Nemačkoj. I ne možete vi odavde da radite marketing za obuke u Francuskoj, Nemačkoj, Italiji, nego ljudi koji tamo žive, koji znaju kako diše tržište, koji znaju kome mogu da ponude kurs i tako dalje. U startu, to je bila mnogo skuplja varijanta, jer smo mi tada imali mnogo manji fi na toj varijanti. Ja sam mogu da zaposlim, ne znam, 100 ljudi u Srbiji, da ih šaljem svuda po svetu da rade, i da me košta mnogo manje, ali smo se odlučili za tu lošiju varijantu koja se na kraju ispostavila mnogo bolje u smislu da smo mnogo lakše dolazili do novih klijenata. Studenata. Zašto? Zato što su svi ti artisti imali svoje klijente koji su bili njihova inicijalna kapisla da krenu sa kursevima. E sad, tu posebna stvar na koju mogu da budem ponosan je ta da smo mi u ovom momentu kreirali od bukvalno početnika bez ikakvog iskustva, sa jako malom količinom novca za neki početni start, kreirali jako puno uspešnih ljudi u beauty industriji u celom svetu. Azija, Amerika, Latinoamerika, Evropa cela, Afrika i tako dalje. Ja ne znam, osim Indije, čak i u Indiji imamo uspešnih artista, ali u celom svetu imamo te neke, da kažem, svetleće tačke koje su napravile veliki uspeh zahvaljujući našem receptu i našoj podršci. Kako izgleda taj trenutak? To se nekako obično desi da nakon tog dugog rada i svega toga nečega što moramo da prođemo kroz naše preduzetničke puteve, kad ti shvataš, ajde
da li nazivamo to uspehom, kako god to definisali, kad to sve negde kreće da funkcioniše. Kako to izgleda u tom trenutku? Ja sam nekog uvek imao želju da dostignem tu neku, da kažem, ekonomsku nezavisnost. Znate kako imate, uvek nešto maštate da nešto zaradite u životu, da ne morate nikad više da radite i da ste sad slobodni od svega. Međutim, ja sam dostigao to, ali to je bio najgori period u mom životu ikada. I ja sam toliko to želeo, a na kraju kad mi se desilo, on se setio na izrike, pazi šta želiš, možda ti se ostvari. Da, jednostavno, to je jedna utopija i ukoliko čovek očekuje da može da nešto stvori i da se više ne bavi nikakvim poslom i da uživa u tim plodovima, može jako teško da to proživi. I ako, ja slobodno mogu kažem, to su mi možda dve i tri najteže godine života. Nisam imao problema u poslu, posao je rastao i cvetao, ali ja privatno sam tad doživio najveće gubitke. Rastao sam se, tad sam mislio da mogu da izlazim svako veče, da mogu da se provodim, da mogu svašta što ne može, što nisam mogao ranije. Mm-hmm. I onda sam jednostavno shvatio da ja sam došao na neku tačku da ako nastavim u tom pravcu, sve može da se bukvalno uništi preko noći. Ne mislim na kompaniju, na firmu, nego mislim na mene privatno. I onda je bilo jako teško iznaći neke nove stvari koje te voze, koje te drže i koje ti daju volju za sve. Šta te trglo iz... Pa moram, mislim, trglo me najviše to što imam dva sina i što moram da ja uvek kažem, lako je biti biološki otac. Najteže je biti stvarno otac u svakom smislu te reči, da tvoje deci preneseš i iskustva i znanja i da ih vaspitaš. I ne očekujem od njih da oni nastave jednog dana da se bave ovim poslom. Bilo bi mi drago, naravno. Ali šta god, čime god da se odluče se bave, hoću da budem siguran da znaju šta su pravi koraci i šta je ozbiljan pristup svakom poslu. Nije važno, apsolutno, šta će odabrati u životu. Samo je važan taj ozbiljnost tog pristupa. Aha. To je ono što hoću da shvatim. A druga stvar, odgovornost prema zaposlenima u firmi. To je po meni najvažnija stvar za donošenje odluka. I ta stvar me je dovela do toga da na bazi intuicije ne donosim više nikad odluke, nego na bazi istraživanja i na bazi zaključaka svih sektora koji su u kompaniji. Od dizajna do financija, razvoja, same ideje, marketinga i tako dalje. Tako da danas mogu slobodno kažem da imam ono što je najteže da se napravi, da se dostigne možda u životu, to je taj balans između privatnog užitka, poslovnog užitka, da sve funkcioniše kako treba, da čovjek bude ispunjen, zadovoljan, okružen dobrim ljudima, prijateljima i da to jednostavno bude nešto da je u stvari to ono što sam želeo ceo život. Mm-hmm. A ne neka ekonomska nezavisnost i da kažem, super, sad više ne moram nikad raditi u životu. Da. Nekako većina ljudi ima tu želju, ali iz gro primjera imamo da čujemo evo, ovako neku lekciju koju si ti podelio. Da to ne čini ljude srećni, novac, nije pa to. Ne, mene nije. Daje neku sigurnost, to da ne možemo sada pričamo o tome, ali da je to krajnji cilj, to je jako strašno. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja moram da budem potpuno iskren, meni to jeste, kao sta neki razlog bio krajnji cilj i to mi se baš obilo o glavu. Mm-hmm. Kad si spominjao sad, jako veliki broj ljudi koji su bili pogrešni izbori za određena mesta u firmi. Došao si sad da imaš prave ljude na pravim mestima. Šta su možda, da kucnemo u drvo, šta su možda neke stvari koje si naučio kroz te procese i pogrešnih izbora i sad pravih izbora, šta je to što treba gledati u ljudima kad biramo saradnike? Da ta osoba može da bude iskreni prijatelj. Evo, to je sigurno, možda nije
dobra lekcija ovako školska. Možda se neko iz HR-a ne bi složio s tim, ali ja sam došao do toga, ako ne može da mi bude prijatelj, ako ne mogu s tim da provedem vreme koje nije na poslu, i nemam poverenje u smislu toga da me neće izdati kao prijatelja, svaki drugi odnos poslovni se završava. Tako da ja danas sam posebno ponosan na to što ovde ne postoji odnos zaposleni, direktor i tako dalje. Imamo jedan mnogo zanimljiv odnos, drugarski. I kad dođe situaciju da mi završimo posao u 5 i ostanemo do 8, svi neće niko ide kući, to onda ima neku drugu potpuno vrednost svega toga. A ljudi s kojima sam okružen, osim ljudi koji su novi, koji su dolazili kako se firma razvijala, eto, to je opet jedna zanimljiva stvar, su većina ljudi, njih su ljudi s kojima sam odrastao. Ne znam, s nekim sam proveo 30 godina, nekom poznajem 20 godina, s nekim sam bukvalno od rođenja zajedno i većina ljudi u kompaniji ovde danas su ti ljudi s kojima sam ja rastao. I u kojem sam uvijek imao poverenje, neograničeno. Spomenuo si malo prije vezano za odluke, da si shvatio da ne mogu biti na intuiciju. Kako je, jel to došlo usled neke greške koju si imao ili jednostavno još jedna faza razvoja kad shvataš da to... Ne znam, to je jako teško reći da li je došlo usled greške. Ja nisam nešto da kažem, za tu ideju da je sve stvar izbora. Mislim da izbor može se uraditi i ovako i onako, to nije po meni toliko važno, koliko je važno da u tom izboru koji ti napraviš, ozbiljno pristupiš i da guraš tu svoju ideju. Niko nije napravio izbor između loše i dobre ideje. Obe se čine kao dobre. I ako imaš ideju i viziju da svaka može da bude dobra, ona stvarno može da bude dobra. Međutim, onda kad pričam o toj odgovornosti, nisam srećen da napravim izbor, da ga iz bilo kog načina ili razloga ne izvedem i ne realizujem, da on bude negde tamo u pozadini donešen na nekoj intuiciji. I onda volim da svi učestvujemo u tome. Kao što sam malo pre rekao, i dizajn, i istraživanje tržišta, način na koji jednog dana možemo da to promovišemo kao proizvod ili uslugu s marketinčke strane. Volim da puno nas donese odluku i da svi kažemo to je to. I onda guramo svi zajedno u nekom pravcu koji smo sami odredili. A ako bi ja rekao, ja sam donesem odluku, kažem idemo danas radimo to i to, onda koliko to ne uspijem iz bilo kog razloga, mislim da bi se jako loše osjećao. E sad, da budem opet potpuno iskren, puno odluka ja jesam donao u životu bukvalno intuitivno i pokazalo se kao da su dobre odluke. Ali opet kažem, da se to pokazalo kao dobra odluka ili je ta moja snaga da izguram to u tom pravcu koji sam ja zamislio, to je sve veliko pitanje. Imali smo situaciju da smo 2016. godine trebali da odlučimo, stvar jasno trebali da odlučimo, da li ćemo da pravimo online obuke ili ne. Da smo imali tad board direktora, da smo imali tad, ne znam, puno ljudi koji se pitaju, ne bi se odlučili za to. Zašto? Zato što tada tehnika u beauty industriji koja zahteva otvaranje kože, krvarenje, puno nekih stvari koje je nezamislivo da se uče online, su dovele do toga da budemo isprozivani od strane konkurenata, da dobijemo dosta negativnih komentara i tako dalje. Međutim, ja sam opet gurao konstantno tu priču i 2017. smo mi pokrenuli tu priču koja je napravila neki uspeh. Ništa specijalno, ali je polako to se razvijalo. E sad, ove 2020. godine, to je bila mera odluka koja nas je spasila. Bukvalno kako je došao lockdown u sve zemlje u kojima smo držali obuke više nisu mogli da se drže live. Ta linija tih živih obuka je padala, ova linija online obuka je rasla i mi smo zadržali taj konstantan rast koji smo imali od samog početka. Ali zahvaljujući toj odluci, koja je tad bila možda potpuno suluda, a eto, danas je ispostavilo da je potpuno okej. Koliko je ljudi danas u organizaciji? Pa to mi je... Ajde da podelimo i ovaj deo... To mi je jako teško da kažem, jer ja imam poseban pristup ljudima koji se zapošljavaju u firmi.
Iz razloga što u jednom momentu kada oni dostignu određenu važnost u kompaniji, ja ih dajem vetar u leđe da otvore svoju firmu. Mm-hmm. Tako danas sada defiluje jako puno ljudi koji imaju svoje firme i nisu zaposleni kod nas. Sada ako me pitaš koliko zaposlenih ima u Srbiji, ja mislim da je to oko 76 ljudi, a koliko stvarno radi, pa bar duplo, ako ne i tri puta mm-hmm. više. Mm-hmm. To su kompanije koje rade samo za nas. Mm-hmm. Neko se bavi dizajnom, osnuje svoju firmu i funkcioniše samo za nas. Neko se bavi kreiranjem kontenta, isto ga nateramo da otvori svoju firmu i da radi za sebe. I onda se tu desi jedan potpuno drugačiji odnos, mm-hmm. Gde i oni crpe naše to tržište koje mi dajemo, a opet s druge strane rade za nas. I ceo taj način sagledavanja biznisa na taj način B2B, a ne kao, mm-hmm. kao zaposleni prema mm-hmm. kompaniji, je potpuno drugačiji u smislu mm-hmm. i odgovornosti, mm-hmm. jer i oni sad imaju svoje zaposlene mm-hmm. i znaju da to funkcioniše na jedan potpuno drugačiji način. Imaš li predstavu uopšte na globalnom nivou koliko ima ljudi koji su uključeni u sistem? Pa hiljade ljudi. Mm-hmm. Da. Okay. Možda preko 5000 ljudi. Mm-hmm. Iza nas ovde isto onako jedna zanimljiva stvar koja je... Imaće ljudi prilike da vidi i samu zgradu ovde i sve, ali onako kad uđete u zgradu i vidite Alena Delona onako sa nekom statuom gde drži logo FI Akademije, pa pored njega je Paris Hilton, pa je tamo Naomi Campbell, pa si tu isto ti sa jednom fotografijom na kojoj držiš UNICEF-ov, odnosno ček za UNICEF od nekih 100.000 eura. Pa bih hteo samo da čujemo pozadinu svih ovih slika, odakle Alen Delon tu. Da, pa Alen Delon je bio moja želja, pošto kad sam bio mali, to mi je bio idol. I svi smo govorili da smo lepi ko Alen Delon, da. A ostale ličnosti iz tog sveta biznisa, samo da objasnim, lako je pronaći osobu koja će reklamirati kremu, koja će reklamirati šampon, majicu, garderobu, to nije problem. Ali, gde ste videli poznatu osobu koja reklamira botoks, na primjer? Ne, to neće niko. A mi smo nekako bili između. Nije baš bilo lako naći nekog ko bi stao, i sva sreća, iza brenda koji se bavi tetoviranjem obrva. Sad to mako, možda zvuči bez veze, ali to je činjenica da mm-hmm. ljudi ne bi to baš tako lako prihvatili, bez obzira koji novac im ponudite. E onda smo mi odlučili da nekako vežemo ta velika imena u jednom momentu za naš brend, tako što ćemo ih dovoditi na naše proslave koje pravimo jednom godišnje i gde u tim proslavama delimo nagrade za najbolje naše studente, master i tako dalje. I na taj način smo mi uspeli. Međutim, onda, budem potpuno iskren, nisam bio siguran da to uopšte treba da bude neki naš marketička strategija. I iz prostog razloga što smo davali popriličan novac tim osobama koje dođu, podele nagradu, nama za razvoj ne znači ništa specijalno. A opet sam imao neki osjećaj da taj novac možemo da potrošimo na neki bolji način. I onda od te godine smo odlučili da svake godine podelimo da taj novac koji odvojimo za takve osobe, takve ličnosti, u stvari, dodali mu humanitarne svrhe. Mm-hmm. I tu se završila priča sa tim pozadnim ličnostima. Kad dođe do toga da osvestiš da, eto, i to neko vraćanje zajednici, hteo bih da, to je onako još jedna zanimljiva činjenica, ti u Ratkovu, jel tako, odakle i potičete, imate proizvodnju i tamo koja je zaposleno nekih 50-ak ljudi ili tako nešto, da. Jel da? Pa ja sam, rođen sam u Odžacima, živeo sam i odrastao sam u Ratkovu, to je malo selo u Vojvodini koje sad ima možda 2.500 stanovnika. Tamo sam završio osnovnu školu i danas tamo u toj fabrici isto rade ljudi s kojima sam odrastao. Mm-hmm. Nekoliko mojih drugara iz razreda. Zapravo, svi tamo ljudi su ljudi koje poznam i s kojima sam živeo 15-20 godina. Mi smo mogli da napravimo izbor da ne proizvodimo ništa. Danas to nije trend.
kod velike kompanije da se bavi proizvodnjom. Postoje ljudi koji proizvode i vi ako imate brand, vama je sve jedno da li će vam to proizvoditi Kinez ili će vam proizvoditi Koreanac ili Nemac, vi lepite svoj brand i to je to. E onda smo mi odlučili, otac me je podržao u toj ideji, da tamo napravimo jednu fabriku, da investiramo u proizvodnju nekih alata koje smo mi dizajnirali i da se to tamo na neki način malo osvježi selo i jesmo napravili jedno osvježenje u smislu toga da sad radi 50 ljudi, 50 ljudi prima platu i za to malo selo zaista znači puno. A za mene lično znači mnogo više. Mm-hmm. Obzirom da ja zaista planiram da se jednog vratim u Ratkovo, evo sljedeće godine hoću da napravim tamo kuću, tako da nisam neko ko je otišao iz tog sela za uvek, mislim sigurno, ubeđen sam da ću se vratiti. Mm-hmm. Samo pitanje kada. Mm-hmm. Dobro. Kad gledaš ovako neke svoje, ajde, razvojne faze, da to kažem, u zadnjih 6-7 godina, šta su možda neke stvari koje si menjao, odnosno bio prinuđen da menjaš kod sebe? Šta su možda neke osobine koje si stekao u tom procesu da bi bio danas ovde gde jesi? Pa morao sam da menjam puno nekih osobina loših, za koje možda i normalno da postoje kod mladih ljudi. Kad si mlad, nemaš mogućnost baš da shvatiš i tu širinu da shvatiš da svet može da funkcioniše na neki način koji tebi nepoznat. Znate kako danas, ako neko napravi bilo kakav uspeh, vi pravite svoju teoriju kako je došlo do tog uspeha. Isto sam se ja sam isto bio takav. Dok nisam shvatio da je to jedan potpuno utopijski način razmišljenja i nešto što može samo da vam zagorčava život i da vas čini nesrećnom osobom. Mm-hmm. Onda sam pokušao sam da shvatim kako doći do te neke, do nekog zadovoljstva i lične sreće svojim radom. Način na koji sam razmišljao tada i sada su potpuno suprotni. Način biranja ljudi koji su oko tebe, po meni je tad bio nevažan. Ja sam mislio da mogu da se družim s bilo kime i da ja budem ja. Dok jednog dana ne shvatite da ne može to tako da funkcioniše. S kim si, takav si, kraj priče. Mm-hmm. Onda, ja danas sam, opet kažem, ako postoji nešto na što sam ponosan, je to što imam toliko prijatelja da mogu da ih izbrojim na prste jedne ruke. Mm-hmm. Za sve ove godine. Mm-hmm. Iako bih mogao da ih imam 500 možda. Mm-hmm. Jednostavno, mogu da spomenem, na primjer, gledao sam skoro intervju našeg poznatog naučnika Đure Koruge, pa on kaže, kad sam bio klinac, bacim smeće, papir, bilo da je pored kante i gde god. I onda se na momentu samo desi nešto da se preokrenete i da počnete da bacite to smeće u kantu. Šta se tu sad desi? Pa desi se nešto, ali da sad ne filozofiramo. E, tako se i kod mene dešavalo. Jednostavno da sam shvatao da stvari moraju da funkcionišu po nekim pravilima, da bi se došlo do nekog cilja. Ne mogu da funkcionišu po onome kako vi zamišljate da svet funkcioniše. Jer naš način razmišljanja je mnogo drugačiji od onoga kako zapravo svet funkcioniše. Moraju da postoje pravila koja moraju da se nauče, koja moraju da se poštuju, pa tek kad ih dobro savladate, onda možete budete neki ozbiljan baja koji možda pravi nova pravila. Ali ako se ne igra po nekim osnovnim pravilima, ne može da se dostigne, po meni, nikakva ni sreća, ni zadovoljstva. Rekao si, i to je isto važna lekcija negde za sve koje nas slušaju, da se tvoja uloga, naravno, danas promenila i da je nisi više operativno uključen u rad kompanije, nego da je tvoj zadatak da kreiraš viziju za neki dalji razvoj. Kako vidiš negde? Ja jesam operativno uključen u smislu razvoja i novih kurseva i novih proizvoda, a rekao sam, kad pričamo o donošenju novih odluka i vođenju cele kompanije, definitivno nisam na to sam mislio, jasno. Nisam odvrhu. Kako vidiš negde FI Academy u svojoj viziji sad koju trenutno imaš, recimo? Pa mi smo se probili na to tržište profesionalne kozmetike i profesionalnih tretmana i to je najtvrđe tržište u beauty industriji koje postoji. Iz razloga što način na koji
možete da komunicirate proizvod ili uslugu je potpuno drugačiji od onog načina na koji to možda komunicirate sa krajnjim korisnicima. Krajnji korisnici hoće i Naomi Campbell i, i Paris Hilton i to je njima važno. Ako nose, ako kupe kremu, hoće da kupe nešto što je brand, nešto što će predstaviti njih u nekom, ajde kažem, kako bih mogao da se izrazim. Jednostavno, mnogo stvari je važnije nego sama suština proizvoda. Mm-hmm. Oni hoće lepo pakovanje, hoće lepu priču, hoće lep marketing i hoće to da plate. Profesionalci, ne zanima ih ništa od toga. Oni hoće da im se objasni kako to radi, zašto to radi, gde su rezultati, hoće da imaju na uvid činjenice i to je jako komplikovano u odnosu na krajnje korisnike. I mi smo uspeli da savladamo to tržište koje je jako kruto, jako teško, ali sa druge strane, na primjer, sad imamo viziju da hoćemo da se prebacimo na to drugo tržište, da pravimo kozmetiku za krajnje korisnike. I to je neki naš plan u narednih 5 godina i time se bavimo, s tim da evo još uvijek učimo kako da prodremo i penetriramo do tog tržišta. Koje, opet kažem, na prvi pogled mnogo jednostavnije i lakše funkcioniše u odnosu na ovo što smo mi već uradili, ali evo kad dođe situaciju da krenete s tim, vidite da to ipak zahteva i drugačija znanja, i drugačiji pristup, drugačiji marketing, sve drugačije. Mm-hmm. Gde će biti, izvini, nisam ti odgovorio. Moram da budem iskren da nemam vizije u smislu veličine kompanije, obrta. To nije nešto čime se zamaram u glavi. Da sve ostane do kraja kako je i dan danas, ja ću biti prezadovoljan. Ono što je moj osnovni cilj je da sam zadovoljan svojim privatnim životom i to je sve. Gde će biti kompanija? Pa ne znam, nismo proroci. Možda ne bude nigde, možda bude još 10 puta veće ili 100 puta veće, ne znam. Trudimo se da zaista raste. I svi se trudimo. Dok li će porasti, ne znam. Niti sam ja mogao što imam predstavu, dok sam bio neko ko drži salon, u kom smeru može sve da ode. Nisam imao predstavu, a sam se trudio. Evo isto ko što se danas trudio. To neko prepoznavanje, tako prilika uz put u samim počecima, kao ti kad si sa salonom bio, mislim da je to negde i neki normalan razvoj, da ljudi je dobro i da čuju te neke stvari. Okej, na kasnijim nivoima ti onda moraš da praviš neke planove i strategije razvoja, ali eto i ti si rekao, nisi znao gde ćeš, šta ćeš, kako ćeš, ali si imao želju. Da, ali isto je, na primjer, važno, okej, nisam imao ideju, gde ću, šta ću, kako ću, sam osnovno pokušavao. Mm-hmm. Ali sam uvek bio, ono što sam pričao malo pre, opterećen time da svo slobodno vreme potrošim pokušavajući da napravim nešto. Mm-hmm. Ne znam, neko to jednom rekao, napravi nešto u života ili umri pokušavajući, mm-hmm. nema treće. Mm-hmm. I nisam se stvarno nikad bavio nikakim, kao klinac, niti me zanimala politika, niti me zanimao sport, niti me zanimalo ništa. Osim pecanja, to je jedna stvar bila koja me zanimala. Pored ovoga, inače, svo vreme svog dana sam trošio na posao. A danas, nekako, mladi ljudi imaju malo, kao da ih je malo sramota da se bave nekim stvarima koje su potpuno normalne za ljude na početku. Ne znam, kad pogledate na inostranstvu, klinci prodaju limunadu, ja sam prodavao farke, radio sam na kvantašu. Moji početci su bili stvarno početci. Kada neko kaže, čovjek možda pomera stene samo ako pre toga šutu kamenčiće. Ali danas malo ljudi hoće da šuta te kamenčiće, svi nešto se zaleću na stene. I onda, naravno, bez iskustva, bez znanja s tim kamenčićima, jako teško da se stvarno pomeri. Reci mi možda kad pogledaš sad taj period, rekao si, prošao si pakao. I negde većina ljudi kroz preduzetničku karijeru ga i prođe. Postoji li možda jedna tačka, a da možeš da je podeliš s nama, što bi rekao možda da je najteži trenutak bio? Pa kad sam postigao sve što sam želeo u biznisu. Mm-hmm. To mi je bilo najgori period života. Mm-hmm. I psihički sam jako teško to podneo. Mm-hmm. Jer sam očekivao da ću da tad najviše uživam i da ću biti najsrećniji. Mm-hmm. U stvari sam došao do zaključka
da sam tu jedva izvukao živu glavu, ali bukvalno. Nisam imao, ne mogu da iznesem nijedan period ili problem kroz taj razvoj. Taj razvoj je bio težak, ali uvijek bio zanimljiv, uvijek je donosio rezultate. Ali onda kad želite, ne znam, ceo život da dostignete nešto i to nešto dostignete, i onda šta sad dalje? Osjećate se da ste najjači, najbolji, najpametniji, najlepši i to drži to jedno kratko vrijeme. Onda kad stvari se sagledaju sa zemlje i sa realnosti, shvatite da u principu ono suština, a to je da budemo srećni, ne postoji. I onda ajmo sve iz početka. Dobro, mislim da je dobro da ljudi čuju da ti teški trenuci dolaze u svakakvim oblicima. Da mogu biti... Kad se najmanje očekuje. Da. I da isto... Ali ti budem iskren, uopšte to nije neobičajno. Ja sam, to sam htio da kažem. Da, nije neobičajno i znam jako puno ljudi koji su bukvalno došli do tog nekog vrha svoje vizije, svoje ideje, svojih želja i da su jednostavno potonuli u tom momentu. Tako da treba biti psihički jak da se podnese uspjeh. Mislim da je to, jako lepo si to rekao. Psihički jak. I da, to je negdje isto sa organizacione strane nešto što često govorim i ljudima i kompanijama sa kojima sarađujem, da uspeh može bude jako opasan i organizacijono. Ako vi narastete jako brzo, da to isto može da uruši sve. Ali i ovo je isto važno što si ti rekao i sa psihičke strane. Mi smo imali ta 2018. godina odluku da 2019. godina bude stagniranja, da bi mogli da uključimo resurse koje bi mogli da iznesu takav rast. To smo mi uradili. To nama nije bio neki veliki izazov. Mi smo jednostavno blokirali i zaustavili sve projekte. Rekli, sad moramo da se da lepo popunimo taj naš temelj, pa ćemo polako da sve ove naše zamisli guramo u 2020. godini. To se i ostvarilo, bez obzira na koronu. Ali eto, ne znam, pre tih godina, kad mi se desilo to što sam najviše očekivao, i što to je taj moj najteži period života, mi je ostvario u principu obična škola. I da se nije to možda desilo na takav način, ja sad to pričam kao da ne znam šta bilo, ali ništa specijalno nije bilo, osim što se nisam osjećao ispunjeno ni malo srećno, kako sam ceo život očekivao da ću da se osjećam srećno. A onda shvatim da jednostavno taj proces nekog stvaranja mora da bude cilj. Važno je, eto, to sve što deliš sa nama iz tog razloga, jer smatram taj neki preduzetnički put, pored i tog finansijskog dela, da je isto jako važan taj razvojni naš put koji se dešava i mentalni i koji na negde način je u tvom slučaju, evo, definitivno potvrda, pošto često ljudi kažu da imam novac, lako bih sve. I onda mi je negde tu jako važno, eto, to što si ti izneo da u principu možeš finansijski da budeš uspešan i to izuzetno, a da taj negde mentalni i emotivni progres ne dostigne potreban nivo i da onda to dovede u problem. I to se obično dešava, eto, kad se to meni desilo, onda sam malo istraživo i shvatim da nije neobičajno, kao što sam malo pre rekao, a desi se obično kad se uspeh desi mladom čoveku i koji nema puno iskustva i nije sazreo. Ja u tim godinama sam bio potpuno jedan nezreo čovek, mladić, ni blizu onoga što sam danas. I to mi je drago, tako mi je da napredujem u tom segmentu, ne samo u biznisu. Ajde da sad kad smo već tu i pričamo oko tih nekih stvari, da se dotaknemo možda saveta za one ljude koji su na početcima, bilo da su ušli u preduzetničke vode, bilo da razmišljaju o tome. Šta su neki savjeti koji bi ti sad mogao da im daš? Jako je teško dati savjet koji je ovako
univerzalan. Različiti biznisi zahtevaju različite savete i ja jesam neko od koga ljudi često traže savet. Ali da budem potpuno iskren, da bi nekom mogao da dam savet koji zaista nešto vredi, ja moram duboko da uđem u tu tematiku i to meni zahteva jako puno vremena. Da uđete u nečiji biznis treba mi mjesec dana. Ja uspem ponekad da dublje uđem u nečiju problematiku i da kažem to treba ovako, ovako ili onako. Ali generalno savet, zaista ne znam, osim da pričam sad neke stvari koje već svako zna, to su ta upornost, želja, ambicija, to je to. Ali savet koji stvarno nešto vredi, možda dođe samo iz duboke analize nečeg biznisa da otkrijete probleme, bagove tog sistema. A možda sa te mentalne strane, gde kažeš da si se onako dosta u zadnjih par godina ti razvio, šta bi možda mogao sa te strane da daš kao neki savet? Znači, ne poslovni, nego ajde ljudski možda, taj razvojni. Pa ne znam, opet iz te strane svako ima svoj put, nije svako građen od istog materijala. Inače, nisam nešto ni pobornik tih saveta i tih izreka o biznisu, šta treba, šta ne treba. Često se čak ljudi koji često daju savete pobiju, budu potpuno, daju potpuno suprotne savete i to sam čak vidio. Ne znam, ne bi nikad nikom dao savjet. Ako bi nekom stvarno htio da pomognem, onda bih s nekim seo i s nekim radio. I to je jedna od stvari koja me i danas ispunjava. Imam nekoliko mladih ljudi s kojima radim, imam jednu kompaniju koja nisu mladi ljudi, ali sam ušao duboko u njihov sistem i pomažem. Ne radim to naravno za novac, nego je to jednostavno opet neka potreba da se to znanje i iskustvo koje imam i stekao sam u mojoj kompaniji, samo preslikam na neke druge firme. Eto, to je način na koji ja mogu da pomognem. A da sad kažem, evo, radi to i to, da ti dam ovako na prvu savjet, malo mi je neozbiljno. Je li ima nekoga danas s kime se ti onako, ajde, konsultuješ ili razgovaraš oko nekih stvari? Ne klasična možda vrsta mentorstva, ali eto, neko sa kime ti možeš da govoriš o nekim stvarima na neko možda malo intimnijem nivou. Pa to su moji najbliži saradnici. Su Daniela i Milan iz Beča. A ovako, da je neko van kompanije, ne. S tim da naravno volim da pratim kompanije koje su danas aktuelne u svetu, gledam način na koji oni rešavaju svoje probleme i kako se pozicioniraju, kako rastu. I manje više sve to, da kažem, predanost koja mene mnogo ne privlači. Opet, kažem, sad se vraćam, možda ne znam po koji put, nisam neko ko ima ambicije sad da umre i da radi do 100. godine i da budem u kompaniji. Mnogo me sad više privlače neke druge stvari i hvala Bogu da imam ljudi oko sebe koji mi omogućuju to. A reci mi, kad kažeš, eto, pratiš dešavanja, kakvi su neki načini kako ti danas dolaziš do novih znanja? Je li to preko nekih knjiga ili... Uglavnom, istraživanjem. Da. Knjige, same knjige kao knjige, opet isto kao što ja kažem, teško mi je dan savjet, tako mi je teško da pronađem knjigu koja će mi dati neke informacije koje su vezane za moj biznis. Međutim, kad se bavimo istraživanjem, odlukama kako ćemo nešto da sprovedemo delo ili kako ćemo, na primjer, da kreiramo novi proizvod, onda se bavimo stvarno dubokim istraživanjem, bukvalno na naučnom nivou. Čitaju se naučni radovi, čitaju se istraživanja, gledamo šta su činjenice, pravimo testove. Jako je dugačak i ozbiljan taj proces dok ne dođemo do nekog novog saznanja šta treba da izbacimo na tržište. I ono što je najzanimljivije, često rezultat toga bude nešto potpuno suludo što vam nikad ne je palo na pamet. Ali na kraju se ispostavi da je to što fali tržištu, neki točkić tamo koji mi nismo videli da fali. U tom smislu ja mogu da dođem do novih znanja. A kroz samu knjigu mogu da dobijem možda malo veći polet, da malo dobijem više energije za posao. A kao što vam rekao, to mi nije toliko značajno. Tako da ne mogu kažem da sam neko ko čita jako puno knjiga i bavi se time. Mislim da su knjige jako dobre
za mlade ljude koji možda fali malo energije, malo poleta, meni ne manjka. Ne mogu da kažem da to je jedini razlog iz kojeg ljudi treba čitaju knjige. Ali ako pričamo o rešavanju problema, da li je to sa zaposlenima, da li je to sa tržištem, da li je to sa bilo kojim modulom poslovanja, knjige mogu da pomognu. Mm-hmm. Ali pošto se ja bavim isključivo razvojem novih proizvoda, ja sam osuđen na to da se bavim istraživanjem. Mm-hmm. Ne mogu da trošim vreme na čitanje. Koliko si sad, da to tako kažem, strog sa svojim vremenom? Pa u smislu, ne. Ja mogu da uradim jednu paralelu. Pre 5 godina, 6. Odem sa porodicom na more i ostajem posle 3 dana, ja se vratim u Srbiju. Uh-huh. A danas ne može da me neko nagovori da se vratim s odmora. Dobro. Rekao si da na početcima nisi imao nikoga ko bi ti dao bilo kakav savet ili bio neka vrsta mentora. Da imaš priliku ti sad da se vratiš u te neke godine početaka FIA Akademije ili bilo koji možda trenutak i da sa ovim sad što ti znaš tom Branku daš možda neki savet, šta je to što bi mu ti danas rekao? Pa evo da budem iskren, ja bih možda citirao Zdravka Čolića, ono kad kaže, ništa ja tu ne vidira. Bilo je jako puno problema, bilo je i stresa, bilo je svega, ali evo na kraju bitan je taj krajnji rezultat. Svaki taj problem je bila dobra škola i da sam možda nešto preskočio tih problema, da nešto nije zadesilo tih problema, verovatno bi možda sačekalo danas. Mm-hmm. Tako da zahvalan sam svim problemima, svim mukama, svemu što sam prošao i stvarno ne bi ništa ja to ne vidio. Mislim da je to zaista i onako negde sjajan savet. Većina nas u tim nekim trenucima kad prolazimo te neke teške stvari razmišlja, Bože, što mi se ovo dešava, ne shvatajući da je to baš to što nam treba. Da, jako je sad teško kad je čovjek povređen, kad je čovjek iznerviran, stresiran, da razmišlja o tome, pa okej, to je za neko dobro, ko zna, znaš kako kažu stari ljudi, ko zna za koje je to dobro. I stvarno se to ispostavi jednog dana posle puno godina je to bilo za neko dobro. Ali sad treba biti jak toliko i reći, ba dobro, kakve veze ima, ajde guramo dalje i vidjet ćemo za čega će biti dobro. Da. A ja sad danas, malo prije sam rekao, kako je sve ovo danas skockano na bazi nekih loših iskustava od pre i problema, sad evo tek vidim da svakim danom vidim da neki problem koji izdesio u prošlosti je zapravo bio nešto što danas izgleda mnogo bolje nego što bi izgledalo tada kad se to desilo. Tako je. Ok, mislim da je to stvarno onako jedna lepa stvar da završimo ovaj naš razgovor. Hvala ti puno na odvojenom vremenu. Mislim da nemaju ljudi stvarno prilike toliko često da čuju ovako iskustva koja su dragocena. I pogotovo ono sa početka što sam rekao, napraviti nešto što si ti napravio za ovako kratko vreme je neverovatno i iz zemlje koja je onako jako mala i mislim da ti treba stvarno i da budeš svima onima koji negde nađu zamer koje ne može iz Srbije, evo vidite da može. Ma ne, ja imam tu potpuno drugačiji stav o tome. Ja mislim da je Srbija možda najbolja zemlja koju sam ja video za start-upe i za početak novog biznisa. I ja to smatram. IT resursi, masa kreativnih ljudi u smislu dizajna, marketinga i tako dalje. I sve mnogo i još uvijek jeftinije nego što je inostranstvo. Apsolutno. Tako da mladi ljudi imaju nenormalan potencijal danas da krenu da se bavi bilo čime i da to izraste brzo u dobru priču. Mnogo brže, izvini, nego što bi to bilo i u Italiji, i u Nemačkoj, i u Francuskoj i tako dalje. To sam isto, apsolutno delim tvoje mišljenje i baš mi je zato drago da imamo priliku da predstavimo i tebe i sve to što si uradio. I stvarno još jednom od srca ti želim da nastavite vi ovo sve ovako kako ide, da ta neka vizija koju trenutno imaš se ostvari, pa kad budemo gledali ovaj intervju opet za nekih par godina, 5 ili 10, da kažemo, evo ga Branko, napravi ono što je rekao. I stvarno svako dobro ti želim i privatno i poslovno i da, pošto znam da si u grupi,
da evo kažem svima koji nas prate da siguran sam šta god te budu pitali da će dobiti odgovor. Samo da me taguju. Samo to. Da. Puno ti hvala na svemu. Hvala i tebi, hvala i vama što ste ponovo bili sa nama. Vidimo se sljedeće nedjelje. Prijatno.